trepće isto. Trepće, brate, trepće, brate, trepće, znači na tebe osnovno, ali... Ali baci ovo. Nije to baš meni nekako. Nije, nije, da. Šta će ovo izgleda? Pa ja ti mašem, ti se gledaš. Tu ovdje, da. Ne vidim, da vidim. Ne vidim, nije, vidim. Biti opet oznaka najbolje iz Vojvodine. Zanima me, ako se ne varam, jedini ste sekretarijat koji ima besplatno. Koliko je pomoglo u stvari za ovaj konkurs koji je bio? Koliko se ljudi ja... Na kompanija nama u susret i susret privredi. Pa moram da kažem da je rezultat, ja vam se još jedan put zahvaljujem zbog toga, bilo je, ko pokazuje, interesovanje i mi ćemo nastaviti i dalje, dakle, da raspisujemo konkurs konkurse u oblasti zapošljavanja Srbije, jer hoćemo sa njima da napravimo jednu dublju saradnju internetom značajnih turističkih destinacija. A da li možda u planu drugim sekretarijatima tako nešto? Što bi rekao kolega, ovo je od čebe. Samo čebe pa mi mogu da ti moram ovo da ovo što je od čebi. Ja ćemo samo da ovo prošli.